Kosova polja do današnjih dana Vidovdan nas uči da se najveće pobede ne ostvaraju samo snagom, već karakterom, znanjem i vernošću idealima. Zato nije slučajno što upravo na ovaj dan nagrađujemo najbolje među mladima. Vi ste svojim radom dokazali da se uspeh ne dobija slučajno, već da iza svake medalje, diplome i priznanja stoje upornost, disciplina, ali i posvećenost. Vaš uspeh nije samo lični uspeh. On je uspeh vaših porodica, vaših nastavnika, vaših škola, ali i čitavog Novog Sada. Svesni smo da je znanje najvažniji resurs svakog društva i zato smo ove godine doneli odluku da grad Novi Sad obezbedi besplatne udžbenike za učenike osnovnih škola. Želimo da svako dete ima jednaku priliku za učenje i napredovanje bez obzira na materijalne okolnosti. Jer naša obaveza je da podržimo najbolje, ali i da stvorimo uslove da svako dete dobije priliku da jednog dana postane najbolje. Srbiji su potrebni vredni, odgovorni i obrazovani ljudi koji će svojim znanjem razvijati nauku, kulturu, sport i privredu, čuvajući vrednosti na kojima počiva naše društvo. Generacija naših predaka borile su se za slobodu. Vaša generacija ima zadatak da tu slobodu ispuni znanjem, stvaralaštvom i napretkom. Čestitam svim nagrađenim učenicima. Hvala vam što svojim znanjem, trudom i uspesima na najlepši način predstavljate Novi Sad.